boy. И поза всема, добродошли у нову епизоду Jungle A2Z. Сада бремам ljudi, ово је, ја мислим, 133. епизода. Проверит ћемо свакако, али добро дошли. Ја сам спремен да доминирам, а нам сте спремни ви, Jungle A2Z. Није било неко време. Брат је мора да оду у Грцку, да покаже номинацију, да покаже ко је најјачи на Балкану. Ako niste videli kurčenje na Max MVP finalu, osvojio sam i Grčku ligu, tako da sam zaokružio ceo Balkan, osvojen Balkan, to je TBL, osvojen GLL, to je Grčka liga, tako da ceo Balkan je moj, a mi igramo sada Warwick u Jungletop Project, ki nisam ni znao da postoji, ljudi, izgleda insane. Evo ga, prošli game ovde, da. I naravno, rune i mastery za ovaj game, mislim smo u promociji 1-1... Nisam siguran, ljudi, mnogo vremena prošlo, ali sam spravljen da dominiram, tako da hajde da krenemo u novu epizodu Jungle A2Z-a. Kako sam, ljudi, krišao na brzinu, odlično da proverim da li smo 1-1 i jesmo. Znači 1-1 u promociji za Diamond 2, tako da nadam se da ćemo da dobijemo na Warwicku, sam nekada jako dominirao, ovaj skin izgleda brutalno, ljudi. Brutalno, mnogo mi se sviđa, zapravo. Project Warwick. Startamo Q double, ovi se heftaju, oni su možda i mrtvi. Nisu mogli se da se vršu. Dobro, pa je svako, znači radimo red goleme blue buff grompa, najverovatnije, pošto su sada gromp i golemi su dva najjača kampa. Tako ću ja da se potrudim da tako i odradim. Kad uzmemo tijemat ćemo moći mnogo lakše da radimo ostale kampove. Tako da sad to radimo, znači red golemi, blue buff i posle toga idemo na verovatno bot lane, bot krabu, nešto napravimo takav play. Lee at blue. Lee si nam je otišao na naš blue buff. Morat ćemo da odemo na njegov onda. Opa, ide gas na max, ljudi. Mnogo sam uzbuđen, znači dugo nisam snimao Jungle A2Z, ovo je Vardovo. Ne, nažal nije, on je ovde, brate. Te brali su me zajabali. A me zajebo moj tim, brat. Ne znam da ima bard na meni, brat. Mana? Mana? Mana za Q! Šta su sam bacio double? Oh my god! Nisam znao da će toliko mane da mi uzme double, brate. Ja sam imao mane za Q, lagano bi gubio. Holy fucking, on je smajčao bossa mene i onda je on imao... Kako sam mislio ovo? Nema veze. Nema veze. Brate. Ovo je takvo sranje. Inače, Vargi bi trebalo da userava Lisina. Ali, očan početak ima. Neću da laš. Ok, vreme da provamo da ubijemo top lane. A zašto ga nije ni stanovao ni ništa? Tembra, šta radi ovaj Renekton i on je mrtav? Kako je loš? Nemoj, brate, da me zajebava da je lik tako loš. On je pobacao sve magije na njega i otišao od njega kad sam ja dolazio. No, nema predaje, nema povlačenja. Full focus. Vidio, ubio me sa Q-om. Okej, bravo bre. Mali comeback. Iako ja nisam dobio nijedan kill, jebi ga šta se radi. Ubili smo do tog Lisina. Kasi mi bacio odlično. Jebio mater. Sam bacio E na njen ult, možda bi bilo dobro. A ne vredi, ja sam sad toliko behind. Da ja ne mogu da radim ništa. Sam ja, brate, 0-3 na RR Game Championu. Spike!
Окей. Флешал се он, флешал съм се я. Брате, я не мога приди на свой топ срани джунгл, зато што Фиора може да нон стоп буде там. А я не мога ништо от джунгла, Фиора у мојот годни срани. Јавате, Фиора е 3 левела веќи од мене у 13 минута. Одобро, ша ја срани, не везе ljudi, сакако ако борите джунгл инклюзија, парите тај лайк. Идемо само и по лайкова, нечемо да јуримо 2 или рош гейм на макс. Тако да лайкујте, сабскрајбујте се, исто тоа е тоа јако све битно. Ааа, брате, колко стресно. Да, и ако лайкујете, камбек оќе су гейм. Тоа е сигурно, тоа е сигурно. А, мртво съм и я. Навреди, я нем демеджа, брат. Он има фул HP, брат. Но е half HP, я не мога да го убием из магия. Све због глупости што сам бацио W, онда ганкова овог Ренектона. Како је ово могуће, људи, да је неко толико лош? Не, мисли, а јеш најгори ја лош играм овој гейм. Не могу да будем у фазу, не, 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 брате, ја доминирам овој гейм. Брате, ја играм лош. Ја играм озбиљно лош, а фазон... Добро. Јео 5-0 Варуса, у кој би требало да исключува играм. Не знам што сам одлишно на мид исто. Ове, али добро. Пробат ћемо далје да фармујемо само и да пробамо да бацамо преве на бот. Ја не смем да уђемо у своју топ страну джунгла, зашто нас она убије 2 на 1. Он је 4 левела ахед. Ја не нанесам да приђе на Домрин, он може да фармује цјелу моју топ страну джунгла. Јер он нема никакав кантер преј. И сад да уради бограш на Фиора, опет ће нас убити. Pa je probas. 1 za 1. Bio sam u fazonu... 2 za 1. FF, iskreno, iskreno. Redko kad u jungle itu zio želim da se FF-em, ali ovaj lik je hopeless. Kenny se tada bacim ult. Dobar je kolo bi još da ne bacam ult. Koliko ga iskrivala! Vero, morao sam na tuđu Soraku, ali brate, kako ga je toliko puta iskrivala! Te bro, ja sam 1-8. Držao sam Q, brate, držao sam Q da brodim kroz njega, ne znam što nisam. A dobro, idemo do kraja godine. Izaći će većina jungle intuzije koja je preostala. Dobio mental boom, iskreno, zadnjih ovih par dana mi uopšte nije do solo queue-a, pošto baš dobio mental boom. Ja kad vidim da neko mnogo sad loša odigra, brate, to je ono kada ste već tilted, i čim vidite da neko loša odigra, brate, i vi postanete abnormalno tilted, još više, i ne igra vam se uopšte, i onda... Ja sam da nisam umro da Lissina, kažem opet, onda ceo game bi izgledao drugače, verujte. Bukvalno da sam ubio Lissina tamo, ja bi dobio ovaj game. Uzeo bi mu Grompa. Ovej, bio bi 3-4 level, on bi bio drugi. Lagan game bi bio. Ne bi gankovo... Kad bi gankovo zapravo ovog Renektona, bio bi veći level i lagano bi mogo sam da ubijem. Fioru, ako smo oboje umrli, zašto li gde bilo? Mrtvo su. Jedan deset sam, koliko sam useless. Kao minion, ljudi mogu da se zaleći u mene da rade šta hoće. Dobro ljudi, ništa, one take kujemo sve, znate već kako to ide, nisam kao ostali fake ljudi da vam izbacam najbolje gameove, da uvek kada ide najjače, da to ide sve na YouTube, da to sve vidite, brutalne gameove, dešavaju se i ovakvi, tako da dobro, izgubili smo promociju, daćemo Varusu GG-var upred, jer je lepo igrao, izgubili smo promociju, 1-10 sam, holy fucking shit, 1-10, strašno, strašno. Ništa ljudi, hvala vam puno još jednom, to je bilo sve za ovu epizodu Jungle A to Z-a, ispali smo s promocije, ali vratit ćemo se, uplaćemo, barem u Diamond 2, pošto u Master nismo stigli, ne znam što je sljedeći epizod, ali bit će fun, tako da vidimo se na sljedeći epizodi, peace!
You're the prey!